posle duže pauze, znaš, dakle, rešio da stavi pitanje. Ja sam Darko Stamenković, potpredsjednik Gradskog odbora Reformističke stranke iz Leskovca i postavljam bih pitanje gospodinu Dinkiću vezano za zapošljenje u Leskovcu. Leskovac kao grad sa 3 manje mesta, znači Leskovac, Grbavica, Vučje, pa i Brestovac, ima 128.000 stanovnika. Stopa nezaposlenosti je preko 40%. Znači, po evidencije koje pre, ne znam, 2 ili 3 meseca gospodin Jovica Marinković, ako se naravno, iz Nacionalne službe za zapošljavanje iznao, 23.500 nezaposlenih je bilo samo u gradu Leskovcu. Falke će da zaposli 600 radnika. Ok. Šta mislite, koje je rešenje? Da li je bolje ići na malu i srednju privredu, poput, ne znam, Modenu, Italiji i tako sličnih manjih gradova, ili pošto poto ići na velike, da kažem, koncerne, kao što je to Zastave, tako nekako. I koliko je vremena potrebno da bar tu stopu nezaposlenosti smanjimo na neki razuman nivo, ne znam, 10%. U kontekstu vaše priče imat ćemo ovlašćenje, ali kako ćemo popuniti taj budžet ako imamo samo jedan falke, a nemamo i da ga ostavimo sa 22.500 nezaposlenih. Bravo, bravo, bravo. Vaše pitanje je dobro. Ovim se svi problemi za godinu dana neće rešiti, to je potpuno jasno. Ali će se makar neki problemi rešiti. Rešit ćete makar komunalni problemi. Jer vi sad imate i nezaposlenost i nerešene komunalne probleme. Ako rešite komunalne probleme, veća šansa da ovde i dođe neko još od ozbiljnih kompanija, a ako ste i pitali da li je rešenje velike firme ili srednje i mala preduzeća, nije realno da ima ovde mnogo velikih firmi. Više će u Leskovac dolaziti srednje preduzeće i to je dobro, jer fleksibilnija su i mogu da zaposle više ljudi. Ima dva načina merenja nezaposlenosti. Jedan je registrovana nezaposlenost, to su svi oni koji su se prijavili na biro. I to je taj podatak o kome je govorio vjerovatno ovaj gospodin iz nacionalne službe koji vi pominjete. Ima stvarna nezaposlenost, to su oni koji stvarno traže posao. Jer ima na birou i domaćica i oni koji su tu zbog markice ili neke druge socijalne privilegije. Ali svejedno, ta stvarna nezaposlenost, oni koji stvarno traže posao, u Srbiji je prosek 19,2% posljednji podatak, a u Leskovcu je bio 25%. Dakle, svejedno koju stopu koristite, iznad proseka je Srbije. Ja sam predložio mojim naslednicima u vladi, Nebojši Ćiriću i Verici Kalanović, da predlože sledeće nedelje da za svakog ulagaču, da li to domaćine strane svejedno, koji u Leskovcu zaposli ljude, dobije duplo veće podsticaje od države, poput onoga što smo uveli u Nišu ili Zaječaru. To bi važilo sada za sve gradove u Srbiji koji imaju preko 50.000 stanovnika, a gde je stopa nezaposlenosti veća od 20% po ovom ovde kriterijumu i tu bi na jugu Srbije ušli, nažalost, kažem, bolje da imate nižu nezaposlenost, Leskovac i Aleksinac. Tako da, u ta dva grada, jer ova mera je puno doprinela Nišu. Niš je, recimo, posljednjih godinu dana 20 novih fabrika se gradi u Nišu. Niš je bio otprilike u situaciji u kojoj je Kragujevac pre 5 godina. I ova mera je pomogla da se Niš pokrene. I ja sam svestan da sam jedan falke nije dovoljan za ovakvu armiju nezaposlenih i zbog toga je ovo dodatna stvar koju Republika, to ne možete vi da uradite. Naša ideja da se podeli posao, da Republika mora da se bori sa nezaposlenošću kroz različite mere za privredu, a da lokal rešava lokalne probleme. Vi ne možete doterate do duše nekog investitora ako imate lošu gradsku upravu, ali ne možete pre svega da ih privučete ukoliko Republika nema dobre sistemske mere. Tako samo treba da se podeli posao. Bravo, ekstra.